se svađaš. Šta, možemo ovako sad do sutra? Pa ne, možeš ti da mene ubeđuješ da uzmeš, da okrećeš šveš i da ja da uđem i da pomeram bilo šta i da stavim jednom, a onda... A možeš ti mene da ubeđuješ da sam ja sad to namerno uradila, a nisam. Ne kažem namerno, nego ti kažem da nije ispravno. Pa neko je poenta sad, šta poenta? Poenta je, znači, sačekaš da mi se osuši moj veš koji sam okrećao. Pa dobro, poenta je, nisam mogla da sačekam jer nisam imala... I ne slađam se, nego sam ti rekla, ali ti me uporno praviš budalo. Nisam imala ovo koje se cedi gde da stavim. Što nisi stavila tamo gde se suši, gde stavljamo peške? Puno bilo, alo, gde da se suši, gde se stavljamo peške? Iz tuška bi nekad pa kupo se neko. Neko što to mene zanima, aj pa i šta to mene zanima? Dobro, znači ti kad okrećeš šeš, ja ću pa doći. Stavi, pa ja tebi nisam stavila preko. Pa ženo, ja se ne svađam, ali to je bezobrazno što ti meni sad pokušaš da nametneš da se ja svađam oko veša. Pa ja neću da se svađam, ja ti nameću, pa ti si počela, nisam ja. Pa ja sam ti rekla da nije u redu. Ja ti lepo kažem, šta se okreće ova kamera, znači ti nisi realna, majke. Ja sam realna, ženo, oprala sam veš i ovo kače lako, neću se razpraviš, mogla sam. Tri stvari. A nije važno li jedna ili tri? Pa i šta sam ja loše sad uradila, ne kapiram? Uopšte zašto si dirala moje veš? Koji je bio... Samo gaće sam ti pomerila. Samo sam ti gaće pomerila. Svaka peta ona... I samo si stavila majicu koja je moj prvi rečar. Svaka peta ona, svaka treća ona je bila slobodna. Ja namjerno stavim tako da bi se čarapa skušio. Jasno, razumem ja tebe što si ti uradila, ali razumeš li ti mene da ja nisam imala gde da stavim da mi se osuši, jer ona druga ne radi. Šta to mene briga, ženo? Čuj objašnjenje, ja nisam imala gde. Pa šta to mene briga, pa moram ja da osušim stvari. Kako nisam? A moraš baš kad ja sušim. Pa tad sam prala, nisam ni videla, nisam ni znala da si ti prala. I znači to je u redu, ti tvoje objašnjenje ja nisam imala gde. Nisam. U redu. Pa nisam. To je baš mudro. Koji to bi očekivalo od Teodore Delića, ne od tebe. Jedne čarape nisam oprala. Jedne čarape. Šta mene interesuje od tebe, ne pitam žena šta ti pereš. Pa šta mene interesuje kad si ti oprala? A ništa, vidim da te ne interesuje. Eto. Okej. Okay. Eto. To je onda, onda se tako kaže, boli me kurac kad si ti prala. Zato što si pa ti to iznudila to od mene na kraju, iznudila. Da ja to kažem. Pa da ti to super na kraju kažem. Super. U prevodu si mi iznudila. Super, znači, nemaš ni malo razumevanja. Pa najbolje da ja nemam ni malo razumevanja. Pa najbolje da ja nemam ni malo razumevanja. To je sad takav glupost da nema dalje. Meni nije glupost. Pa ne, sad si stvarno lupila. Meni nije glupost. Ja nemam razumevanja. Ja nisam dirala tvoje veš, nego ti moj. Ja nisam stavila na tvoj skoro gotov su veš ni jednu majicu. Nisam ti pomerila, pa nisam ni oprala ništa da bi mogla da staviš. Pa nije tema da li si oprala. Vidi, i da jesi, ne bi ti rekla reč. I da jesi. Ne. Ne bi ti rekla reč. Da ti meni rekla, hiljadu puta su mi to radili. Vidi, hiljadu puta. Ne znam ko ti je radio, ja nisam. Nikad nisam rekla reč. Ne znam ko ti je radio, ja nisam. Uopšte nije odgovor kao, to su mi radili hiljadu puta, ja ne radim nikom ništa, ne diram nikom ništa, čekala sam dva dana dok su prale sušili, uđem, pogledam, vidim, ja sačekam i to je to. Ja. I sačekala sam i onda kao, to je skroz u redu, pa okej. Okay. Pa ne u redu, htjela sam, na primjer, tu majicu da obučem večeras, jer ona će biti suva tek tipa za 15 minuta. Na primjer, da sam čekala, ne bi mogla da je obučem. Kapiraš? Nije bilo čisto. Pa onda možeš da staviš da se meni tvoje majice iscedi, to je normalno. Nisam stavila crnu stvar na, preko tvojih, na primjer, belih stvari, lupam. Ili preko da sam videla da ti je neka stvar ili to. Bile su čarapice i ja sam stavila moje čarapice. To uopšte nije tema. Tema je da kada bi ja ušao u kupatilo kao što ulazim dva dana i vidim da neko suši veš, ničije ništa takla nisam, nego sam sačekala da se ceo radijator oslobodi, da sam oprala veš koji bi za još lupom pola sata bio suv. Jasno, ali bilo još mesta koliko hoćeš. Mesta ima zato što ja nisam naguzila čarape da se ne bi sušila 5 sati, nego sam napravila znamo, prostor. Znamo, trebamo da budemo ekonomični s vremenom. Ti sad me tako zajebavaš. Ne, uopšte te me zajebavaš. Najozbiljnija sam. Sad ti meni pričaš o ekonomičnosti. Pa ne, ima nas koliko nas ima, mora svako da nešto stavi da... Pa ja čekam 5 žena koje peru 2 dana, šta pa to nije puno jasno? Pa bilo je puno, alo. Pa koga boli kurac, nećeš ti mi kažeš kako ću sušim pa veš? Pa znam, ali nećeš ni ti meni da kažeš kako ću ja da sušim. Pa ne, nego ne, zašto diraš moje stvari? Pa nisam ti pipnula stvari, jedne gaće sam ti samo sa strane koje su stajale vamo stavila na mesto ono gde je ono. A što si majicu stavila, mi bilo si isto se čarapa. Pa nisam ti pipnula, nisam pomerila tvoju stvar, shvataš? Stavila sam na slobodno. Dobro, ti se preš budala.
sušila sad i to je u redu. Znači kad budeš ti sad sušila veš, ja dođem i nakačim i cedi se na tvoje i to je u redu. Ti kapiraš da si ja ne pravim budala, ja pričam onako kako sam uradila. Praviš se budala, na tvojom mestu ja bi rekla jebi ga, okej, nisam trebala, ja i zdravo. Ne bi te ubeđivala da sam ja sad ovde budala. Pa ne ubeđujem te, nisam imala, kažem ti, nisam imala nameru da tebi kvasim veš. Stvarno nisam imala nameru. Stvarno sam iscedila majicu kao kreten. Sad tako je palo, pa 2, 3, 5 kapi, stvarno ne znam, nije bila natopljena uopšte, ovo jeste, jer ovo ne mogu da iscedim i zato sam ga stavila totalno sa strane pomereno od ovog. To bi očekivala od ovih klinki, od tebe ne bi i tačka. Sad ti pričaš šta hoćeš, da li treba majicu da obučeš večeras, da li treba da budemo ekonomični, da napunim radijator. Pa ne, neću pričam ništa, rekla sam onako kako jesi. Da sam tela da punim radijator, ja bih ga napunila da mi sve bude mokro 20 sati, a ne da mi se osuši za 2 sati. A ovdje je bilo mesto. To mene ne zanima, ja pričam o mojim stvarima. Pa i ja o svoju. Koje si nabila na moje? Evo, nisam ti nabila ništa. Opet nego jeste. Ali nisam tebi ništa nabila. Možda vrtiš tako dokle hoćeš. Pa možemo kako. Ja tvoju stvar dirnula nisam, ti moju jesi. Tačka, kraj, jasno podan. Da, ali kapiraš da. A bez objašnjenja da li ćeš majicu obući večeras, da li si već dobro odsjedila, mogla si da sačekaš da to moje bude suvor. Ja ulazim, pipam, čim je suvo uzmem, sklonim, oslobodim ti radijator. Pa pereš veš i kačeš. Ja sam tako, od kad smo ušli, sve vreme čekala druge. Evo, Stefan je danas ušla, bio je Žanin veš. Koliko sušeš gaće? Ja sam Žanu zatekla i rekla, skloni svoje stvari, jer je sve bilo nabijeno. I da curi Žana je sklonila žena stvari. Stefan je ulazio sušiti. Stvarno nisam imala lošu namjeru ni jednog trenutka. Ali ja niti te pravim ludom, niti ja sad kao tu nešto pametujem, niti ne znam šta, stvarno. Tako ne pametuš kad bilo? Kažeš, treba da budemo ekonomični. Pa, bile su slobodne one kako se zove oni? Bile su slobodne juče kad su žene kačile gaći. Ja sam isto mogla da ubacim čarape, nisam, jer sam čekala da im se osuši isto, da je stavila koja od njih na svaku drugu ili treću gaće, da bi bilo prostora da se suši. Znam onda, ne, čekam te danas da se tebi osuši, čekam sutra nju da se ovo osuši, ja čekam preksutra da se ovo, pa i ja. Svako ću da čekam, na kraju neću oprati ništa. Eto, to je poenta priča. I to je tvoje objašnjenje. To je poenta priča, neću oprati ništa. A oprala sam tri para. Nije tačno. Tri para čarapa i jednu majicu. Ove koje su prale, kačile su, sušile, sklonjile i bile su obe radijatora slobodne. Jedan radi, jedan ne radi. Mok, ladan. Šta da sušim na ladnom radijatoru? Ne, na ladnom su... Kako na ladnom? Samo ovaj je vruć, ovaj ladan. Nije to poenta i da li je hladan u kući je toplo. Ja sam sve svoje majice Stefanija sušila bez radijatora, eno ih vise u dnevnom boravku, vidi se gde. Pa ti imaš ofingere, imaš onu kantu, ja nemam to ništa, na šta da stavim. Jedino ono je krug da se natapa tamo. Ni ofinger, ni kantu, ništa, ni lavor, ništa. Ja bi stavila na ofinger ili na nešto. To nije odgovor, odgovor bi bio jeste, zajebala sam se, stavila sam ti tu i ćao, ono bi bio odgovor. Moj, da sam birala tvoj veš. A koliko dana ko čeka, čekala sam i ja. It's a case. Šta ovdje? Ma ne znam, Milano, nešto.